Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o jeftinim laptopovima. Dakle, pokazat ću vam kako za male pare zapravo možete da kupite nešto sasvim solidno. Kad sam pravio onaj klip o onim namunjanim laptopovima, znači tu sam rekao da danas već za 250 evra možete da kupite sasvim solidan laptop i bilo je brdo komentara u fazonu a, cilene serije, baš bi volio da vidim takav laptop itd. itd. E pa, evo, sad ćete da vidite takav laptop, pa hajde da vidimo. Znači, evo, ja sam ovdje na monitor.rs i idem na mobilni računari, laptopovi i šta je za mene, da kažemo, solidan laptop. Znači, to je da ima količinu memorije, to je količinu RAM-a, 4 GB. Znači, manje od 4 GB već nije to to. I da ima vrstu hard diska SSD. Znači, te dve stavke su po meni sada, da kažemo, sasvim solidan laptop. Pa hajde da vidimo, znači ovdje sortiramo po ceni. I kada ćemo redosled rastući, da nam pokaže prvo najjeftinije. I evo ga, znači imamo 29.000, 32.000, 32.000, 32.000, 33.000. Znači, kao što vidite, ovo uopšte nisu velike cene, ali evo, mi ćemo pogledamo ovaj najjeftiniji laptop, zato što, jeli, pričamo o najjeftinijima, pa da vidimo šta tu sve ima. Inače, 29.705 dinara je oko 239 evra, znači 11 evra manje od onih 250 što sam rekao, a ajde da vidimo šta on to sve ima. Dakle, u pitanju je Acer Aspire S1. Ajde vidimo kakve su fotke, kako izgleda. Znači, kao što vidimo, ne izgleda ništa posebno, ali ono, definitivno nije ružan. U svakom slučaju, za te pare ne možemo se bunimo. 239 evra za laptop. Znači, ajde vidimo. Veličina ekrana 15.6 inča, što je sasvim ok. Znači, nisu oni neki mali laptop. Ovo je onako, da kažemo, pravi laptop. Jednostavno, najpopularnija veličina. Pazite sad, rezolucija ekrana 1920x1080. Ovo je čak i mene iznenadilo, s obzirom da u ovom cenovnom rangu su obično one rezolucije 1300x700. Tako da vi dobijate, znači, 1080p ekran u laptopu od 239 evra. Znači, ajdemo dalje, znači nije touchscreen, to ne treba. Procesor je Intel Celeron N3350 na 1.1 GHz. E sad, šta on može? Neko će sigurno reći, a, to je sranji procesor, on ne valja ništa. Znači, pričat ćemo kasnije šta sve možete raditi što se tiče performansi, znači, sa ovim laptopom. A sada ću reći samo to da ovaj procesor ne zahteva aktivno hlađenje. I onda kada uparimo to sa SSD-om, dobijemo laptop koji je bešuman. Znači, ovaj laptop neće nikakav zvuk stvarati dok radi, što je nekim ljudima izuzetno bitno, a i ono svakako je, jeli, lepo da ti se ne čuje laptop. I također ne moramo ono previše da pazimo, da ga onako držimo kod novorođenče, pošto znamo svi kako je sa hard diskom i ventilatorima, znači mora onako sve se pazi, ako ga malo cimnete, tresnete, lupite, ono zna da se pokvari. Dobro, znači imamo dva jezgra, integrisana grafička, naravno, nismo ni očekivali ništa više. 4 GB RAM-a na 1600 MHz, veličina SSD-a je 128 GB. E sad, neko će reći da je to malo, ali opet, mislim, 239 evra ne možemo se bunimo, a i realno 128 GB je dovoljno ako, mislim, svakako nećete laptop da koristite za neko skladištenje podataka, tako da ono, ovdje ćete opušteno moći instalirati Windows, opuće nekoliko programa, čak i igrice i ostaće vam još mjesta i da imate i filmove i muziku i ne znam nija šta, tako da mislim da 128 GB uopšte nije problem. Naravno, bit će problem nekome koji je naviko da ima terabajt svega i svačega, ali eto, to je moje mišljenje da je to totalno nepotrebno. Imamo 3 USB-a, od kojih je 1.3.0, imamo HDMI, imamo audio jackove, zvučnike naravno, onda tastatura je puna numerička, znači imate i onaj numerički deo desno, 2.4 kg, 2 godine garantni rok, tako da, znači ovo je, sve ove specifikacije realno zvuče sasvim dobro, s obzirom da ovaj laptop košta 239 evra, ne može niko kazati da je to loše. Pa ajde vidimo šta mi možemo uopšte sa ovim laptopom. Znači, ovaj laptop, da, inače imate i gore kameru i sve ostalo što ima svaki laptop, ali šta možemo mi sa ovim laptopom? Kao prvo, zbog SSD-a, ovaj laptop će
pokretati programe, uključivati se itd. jako brzo. Znači, uključivaće vam se laptop u roku od nekoliko sekundi, pokretaće programe instant, znači browser će vam raditi jako brzo itd. itd. Znači, te svakodnevne stvari koje radite će biti instant i bit će jako brze, što je odlično. E sad, što se tiče performansi, znači, ono, da li možemo neki gaming na ovom laptopu? Zapravo možemo. Znači, ovaj laptop će opušteno moći da pogura neke nezahtevne igrice kao što su LOL, kao što je Minecraft, znači ono sve neke starije igrice itd. Znači zapravo vi na ovom laptopu možete sasvim opušteno da igrate te neke igrice. Mislim, ono, dosta ljudi igra LOL, dosta ljudi igra Minecraft itd. Tako da zapravo moći ćete sasvim lepo da se igrate na ovom laptopu sa tim nekim nezahtevnim igricama. Recimo Milica ima slične specifikacije ovom laptopu i igra LOL bez problema. Što se tiče nekih ozbiljnijih stvari, znači ono, Photoshop će raditi bez problema, osim naravno ako sad radite baš neki billboard, to naravno da ne, ali ono, za bilo što ovako malo, ne toliko previše ozbiljno, će raditi sasvim lepo Photoshop, moći ćete čak i video editovanje, znači dok budete editovali radit će sasvim lepo, a kada budete renderovali, znači to će malo potrajati, ali opet ne nešto preterano, recimo neki klip od onako 10 minuta u 1080p će renderovati nekih, ono, u zavisnosti šta koristite za renderovanje, treba će mu sigurno jedno pola sata do sat, u zavisnosti od programa, što opet realno nije toliko strašno s obzirom da je ovo laptop od 239 evra, a vi ćete moći da, jeli, ipak radite i neke ozbiljnije stvari. Tako da, znači, eto dokaz da zapravo može da se kupi sasvim solidan laptop za malo para. Tako da, to je to.